Jesi čuo da će sutra padati dinari s neba? Nisam. A jel vjeruješ da ima ptica što donosi kolače? Ne verujem. A jesi čuo da ima negde gdje je stalno leto? Nisam. A jel veruješ da u radio živu mali ljudi? Ne verujem. Marš odavde iz našeg sokaka kad ne umeš da sanjaš da te pokrljam napola kao leba, eto.